U Prištini je danas predstavljen novi program vlade Kosova, Kosovskog kreditnog garantnog fonda i Američke agencije za međunarodni razvoj pod nazivom Prozor za investicije dijaspore. Cilj ovog programa je da omogući ekonomski razvoj i otvaranje novih radnih mesta na Kosovu kroz povećanje investicija kosovske dijaspore. Očekuje se da će ukupan iznos sredstava koji će biti dostupni kroz ovaj program dostići 100 miliona evra, rekao je premijer Kosova Albin Kurti. Prema njegovim rečima, ovaj program će stvoriti uslove za ekonomski razvoj i otvaranje novih radnih mesta na Kosovu. Përmes kësaj dritoreje do të mundësohet garantimi i kredive investuese. Kroz ovaj prozor biće moguće garantovati investicione kredite do 3 miliona evra, dok se čitav prozor očekuje da ima do 100 miliona evra. Dakle, sunarodniku koji želi da investira na Kosovu sada će biti mnogo lakše da dobije investicioni kredit za koji garantuje kreditno-garantni fond i tako postane deo naše razvojne inicijative. Ministar financija, rada i transfera Hekuran Murati pojasnio je kako će novi program funkcionisati, navodeći da će vlada Kosova obezbediti kapital do 8 miliona evra, dok će kreditno-garantni fond obezbediti dodatnih 2 miliona evra. Dhe me këtë 10 milion shpra mundësohet garantimi. Dakle, sa 10 miliona evra omogućava se pozajmica do 100 miliona evra zajmova koji mogu da se daju članovima naše dijaspore koji su zainteresovani da se vrate i da investiraju u svojoj zemlji. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država na Kosovu, Jeffrey Hovenier, istakao je da program ima potencijal da značajno doprinese ekonomskom rastu Kosova i stvaranju prosperitetne budućnosti za sve građane. Mi želimo da vidimo jaku ekonomiju i ja verujem da i vlada Kosova želi da vidi takvu ekonomiju koja pruža prosperitet svim građanima Kosova. Kada pričam sa mladim ljudima, ja čujem dve stvari. Želim da živim na Kosovu i da činim tu razliku u mom društvu. Verujem da će se ta mogućnost stvoriti kroz ekonomiju koja povećava i poboljšava njihove mogućnosti. Dakle, imamo i mogućnosti i izazove. Mi smo ovde da podržimo Kosovo. Na konferenciji je rečeno da će promotivnu kampanju za program sprovesti USAID, koji će također ponuditi stimulativne grantove preduzećima iz dijaspore, čime će dodatno podržati njihove poslovne inicijative.